Put od rivalstva do prijateljstva. Kada je čovek iskren prema sebi, poštovaće čoveka koji ga je pobedio. Gubitkom je naučio da još mora da uči, ali je porazom pronašao nekoga s kim može da se sukobi i ko će ostati na nogama nakon te borbe. Pronašao je sebi sličnog, rivala, ali i prijatelja. Prijateljstvo je pomaganje, ali je sastojak prijateljstva i mogućnost sukoba. Sukob ne znači da će doći do svađe. Kada su u pitanju pravi prijatelji, sukob ih ne razdvaja, već ih zbližava, jer u sukobu svako otkriva nešto o sebi. Apollo pomaže Rokiju da postane bolji, iako zna da će mu kasnije tražiti da se bore. On ne krije svoje znanje, već ga nesebično deli i jača Rokija. Jačanjem svojih prijatelja i mi postajemo jači. On želi borbu sa njim da bi saznao ko je bolji. Ali ovde pobeda nije najvažnija, jer će u borbi sa Rokijem on potvrditi svoje snage i otkriti svoje slabosti, pokazati svoje zube, svoju surovu stranu, agresiju i punu snagu i imati nekoga ko će ostati uz tebe dok sve to radiš i biti mu zahvalan što možeš biti slobodan pored njega. To je terapeutski moment. To je pravo prijateljstvo.